zašto zapravo ne treba da imamo aktiviste i neaktiviste. Prosto treba svi da budemo aktivni koliko god možemo, gde god možemo i na koji god način možemo. To treba da prestane da bude viđeno kao zanimanje. Onoliko koliko civilno društvo bude sposobno da izađe iz podruma u kome je aktivizam nešto obskurno, nešto hermetično, nešto nerazumljivo, toliko ima šansu da neku promenu zaista i postigne.